nije stvar da li nam se nešto čini ili ne čini, to je odluka državnog rukovodstva i odluka doneta u najboljoj nameri na prvom mestu da zaštiti integritet i bezbednost članova našeg diplomatskog predstavništva u Skoplju. Država Srbija nema nameru da vodi bilo čiju drugu politiku, niti da određujemo kako će se raditi ili vladati na teritoriji bilo koje druge zemlje, ali hoćemo i tekako da vodimo računa o našim građanima i o našim interesima bez obzira gde oni bili, pa i kada su u statusu diplomata. Što se tiče vašeg konkretnog pitanja, mislim da nema razloga da se o tome izjašnjavam. Nadležne službe su dostavile odgovarajuće dokaze na osnovu kojih je državno rukovodstvo i donelo ovu odluku i to je za sada sasvim dovoljno. Pa to je odluka koju tek treba doneti. Postoji naravno zvanična državna politika i dok se ne promeni mi ćemo se koristiti upravo tim imenom. Da li će se nešto menjati ne zavisi samo od nas. Zavisi svakako i od ponašanja naših suseda, zavisi od okruženja, zavisi i od toga da li ćemo se svrstavati uz politiku Europske unije.